dobrodošli na naše druženje, na zimske akcije. Ivana, koleginica Bratislava, mnogo lepe koleginica ovde, drago mi je da sam u Beorolu danas, kao i vi. Boga mi, ovo su tri poklona. Danas su dame dobile najviše poklona. Za sam kraj, kao što smo rekli, ko poruči najviše danas, dobija televizor Martija Filips, koju vidite ovde na bini. Thompson D.O.O. Šabac. Dan zimske akcije je završen. Vidimo se ponovo. Hvala vam ponovo, Beorol, prijatelji.